Dobrodošli u meditaciju za mršavljenje. Želite savršenu figuru iz snova? Meditirajte sa mnom i sporo i teško postignite željeni rezultat. Setite se svih onih neuspešnih metoda koje ste pokušali. Zaboravite na to. Setite se. Zaboravite. Pa ako smo razgibali da počnemo. Zauzmite pozu mečke koja ne diže guzicu od kauča. Dišite duboko i osjetite kako vam stomak ide gore, dole. Napravite dovoljno mesta za svoj stomak. Fokusirajte se na svoju želju za mršavljenjem. Šta stvara tu želju? Setite se svih situacija kada su vam zbog izgleda dupe pomerali. Pomerali ga figurativno, razume se. Vi niste debeli. Vi ste samo dugogodišnjim, potpuno nakaradnim odnosom prema hrani stvorili višak kilograma opasan po psihofizičko zdravlje. I to je sve. Ako znate da imate višak, onda možete i da ga se rešite. Recite sebi: ja volim sebe, ali ne volim ovu mast na sebi. Debljina nije stil, naročito ne moj. To je opomena s polja da treba da se menjam iznutra. Zamislite pred sobom sto prepun vaše omiljene hrane u omiljenim količinama. Samo jedan sto, molim. Osjetite pojačano lučenje pljuvačke i krčenje želuca. Sada zamislite da uzimate samo par zalogaja. Ne suzbijajte neprijatnost. To je normalno. Navikli ste da uzmete sve što vam život pruža. U vašem slučaju, sve se svodi na hranu. Zahvalite univerzumu što vam se nije pružilo nešto gore, kao loša zamena za sreću. Zamislite sada svoju idealnu figuru. Zvuči nemoguće, ali to je ostvarivo. Mislim da zamislite, ništa više. Kao što je Michelangelo video statu Davida u kocki mermera, tako i vi u lopti sala vidite svoje savršenstvo. Ono je tu, u vama. Vi ste u budućnosti već skladne građe i sada ste se vratili u ovaj trenutak da biste sebi okrenuli sudbinu. Osjetite pozitivan efekat vežbe. Ne osjećate krivicu, niti mržnju prema sebi ili hrani. I jedno i drugo je dobro, samo ih ne treba prečesto mešati. Izbalansirani ste, svesni i spremni da napravite svoj prvi korak na putu od 7 milja, na kome nema krajnjeg cilja, nego stalno zbilja mora da se gilja. Bravo. Bravo. Ogladnili ste malo od ovoga, a? Mogli biste da se častite jednom užinicom pre večere.